Govor, gost Nikola Aleksić, pričamo o budućnosti Srbije. Pre nego što su krenule reklame, pričali smo o vašem ekološkom pokretu, ekološkom pokretu Novog Sada. Međutim, puno je sada nekih ekoloških pokreta, ekoloških organizacija, što vladinih, što nevladinih. Kako one rade i šta one u stvari rade? To zamagljivanje Da, nažalost, moram da priznam, padom ekonomskog standarda, jedan određeni sloj ljudi, beskrupulozni u svakom slučaju, lažno se predstavlja da brinu o životnoj sredini svojih sugrađana, a zapravo bave se pisanjem projekata i popravljanjem sopstvenog budžeta, odnosno budžeta svoje porodice. Ili režimske sekcije kojima stranka na vlasti, bilo u lokalnoj samoupravi, bilo sa republičkog nivoa, dodeljuje sredstva, odnosno peru novac. Najbolji primer takvog delovanja je bivša ministarka Anđelka Mihajlov, koja je posle odlaska sa ministarske funkcije, gde je bila ministar za zaštite životne sredine, osnovala svoje udruženje, kopirajući moja iskustva i nazvala ih ambasadori životne sredine. Ljudi, svuda na svetu, kada odete sa funkcije, čak i predsjednik države kao Melica, vi najmanje 10 godina ne smete da se bavite ni u kom slučaju biznisom iz oblasti koju ste zastupali u vladi, u režimu bilo koje države na svetu. Samo kod nas može. I ona dozvoljava sebi da predstavlja nevladin sektor iz ove oblasti. Zamislite vi tu drskost. Nju Dragin vodi u Njujork da ona mene predstavlja. Koju je ovlastio? Koju je daje pravo? Ona nije znala šta je ekologija, šta je zaštita životne sredine, dok nije došlo u ekološki pokret Novog Sada. A čuvena je ponovo izjavi kada je pančevačkim penzionerima na bunt zbog gušenja, tamo svaki dan 80 puta veći zagađujući faktor u atmosferi, kaže, ekologija je skupa, odlučite se, ili penzije, ili zaštita životne sredine. Pa to normalan čovjek ne može da kaže. Tako da kažem, svim građanima mogu da poručim, ako se susretnete sa takozvanim ekološkim organizacijama, možete da ih upitate, odnosno da im uputite samo jedno test pitanje. Da li sarađujete sa Nikolom Aleksićem ili da li ste član ekološkog pokreta Srbije, Saveza ekoloških organizacija Srbije. Ako nisu, onda znate da oni pune samo svoje džepove i obmanjuju javnost i svoje sugrađane. Svratimo opet na kodeks alimentarius. U njemu piše, kao što sam je na početku emisije u najavi rekao, da će biti zabranjeno korišćenje lekovitih bilja. Što... Ajde, sve ovo možemo i da progutamo, ali... Tako nešto je krajnje nenormalno. Vidite, sa ovim korporacijama Monsanta tipa i drugih, udružena je i farmaceutska industrija. Oni paralelno nastupaju. Zabranom prirodnih lekovitih sredstava, farmaceutska industrija dobija vetar u leđa, povećava svoj profit. Zatim, spuštanjem minimalne zvanične količine hranljivih materija za ljudski obrok izaziva ogromnu pothranjenost i pad imunosistema. Opet će farmaceutska industrija da vam daje lekove, ali ne one koji bi vas izlečili, nego samo one koji će vam tu bolest zalečiti da bi mogli opet da vam prodaju. Praktično će preživjeti samo onaj koji ima dovoljno para da kupuje i lekove i da kupuje zdravstveno bezbednu hranu koju će nabavljati samo za sebe i svoje članove porodice. Svima ostalima preti ova sudbina koju smo ovdje na početku izneli. Također, vitamini, oni se samo na lekarske recepte i minerali mogu dobijati. I drugi suplementi se proglašavaju otrovom, zabranjuju se, samo da bi vam smanjili prag imunosistema, da bi vas učinili podložnim za čitav niz bolesti koji bi se inače lečili prirodnim hranljivim sredstvima, kao što se čitavi pokreti danas u svetu postoje, propagiraju ishranu na prirodan način, bez termičke obrade hrane, razumete, i kažu
ne mogu da dokažem da su se mnogi izlečili koji su se okrenuli takvoj vrsti ishrane. Što kao ipak, ja sam završio studije medicine, samo nisam teo formalno da privedem kraju, da ne bi izgubio stan. Ja sam celo vreme radio kao noćni čuvar u službi društvenog knjigovodstva, ali moguće jer u prirodnoj hrani bez termičke obrade nalazite čitav niz enzima koji su vam korisni i potrebni organizmu i na taj način možete i da se izlečite i da ojačate svoj imunosistem. Čitavi pokreti danas u svetu postoje koji propagiraju, možete naći na internetu čak i te pozitivne slučajeve koliko ljudi tvrde da su se izlečili od malignih oboljenja okretanjem toj vrsti ishrane. Zabluda oko flora i hlora. Vidite ono što je činjenica. Logoraši u konclogorima tokom Drugog svjetskog rata u Nemačkoj držani su pod kontrolom upravo sredstvima flora kojim je prodavao IG Farben sa ovim Fritz de Mirom na čelu, koji je osuđen kao ratni zločinac, koji je danas autor, odnosno kreator kodeksa Alimentarius. Oni su sa fluorom držali pod kontrolom onu masu logoraša koji su išli kao beslovesna bića u gasnu komoru, bez otpora, bez protivljenja. Mogli su da rade s njima šta god su hteli. Nama se također danas fluor podmeće kao floriše se voda da bi se smanjio karijes, sprečila pastom za zube i tako dalje. Mislim, čekajte, dozvolite, ako veliki broj zemalja odbija masovnu upotrebu flora kroz fluorisanje vode, zašto smo mi bolji od njih? Šta, kako je to namera našeg režima da nas drže možda poslušni? Ne znam, zaista. Ja u šali kažem, na mene ne mogu da utiču jer ja ne pijem vodu. Kad smo već kod vode, kako je stanje s vodama u Srbiji? Srbija ima još ovde reka, potoka, rečica koje su čiste, nezagađene, koje mogu da ostane tako. Tu je Rzav, Mlava, Lim, na koji se sada trenutno nasreće. Međutim, porazna činjenica je u Vojvodini. Tamo je napravljen zločin milenijuma. Prvo su razvijali vodovodne mreže i po najmanjim urbanim naseljima koje nije pratio i razvoj kanalizacije. I svi oni koji su dobili vodovod, kopane bunare pretvarali su u upojne septičke jame, tako da je kompletan prvi vodonosni sloj u Vojvodini potpuno izgubljen, zagađen za vijek i vijekom. Pre smo imali zakon koji je privatnom licu, fizičkom licu, zabranjivao bušenje bunara dublje od 40 metara. Sad imate ljude kao bivši potpredsjednik SRJ Jožef Kasa u Subotici, on je bušio i preko 40 metara do 180 metara, iako zakon kaže ne može. Upravo da bi se taj vodonosni sloj iz najdubljih slojeva sačuvao za neke buduće generacije. Tako da kažem, u Vojvodini je katastrofalno stanje. Za Srbiju još uvijek zbog svog geološkog, morfološkog izgleda ima šanse da se nešto sačuva, ali kompletna država mora da se okrene izgradnji prečistača za vodu. Mi smo kao ekološki pokret organizovali nekoliko predavanja, čak smo imali premijeru te tehnologije direktno iz Engleske, došla direktorka za Evropu te kompanije koja nam je predočila kako se najsavremenijom metodom u hodu, što bi rekli, može prečišćavati voda koja se može, čak čiji se kapacitet otpadne vode može i 10 puta povećati, a da ona savlada prečišćavanje, troši skoro 2 puta manje energije, a 8 puta manje zauzima površinu. Sve je kompjuterizovano. Voda se može ispuštati direktno bilo u reku, bilo koristiti kao tehnička voda za neke druge namene. Međutim, na samom predavanju ja sam toj direktorki rekao da njena tehnologija Beč trenutno proširuje svoje kapacitete tom tehnologijom, ima jednu jako veliku manu za naše uslove. Ceo posao oko tog prečistača, oko te fabrike za preradu otpadnih voda, grada, recimo 300.000 stanovnika poput Novog Sada, obavljaju 2-3 čoveka.
Ne možete da zaposlite stranačke kadrove, onako na stotine njih kao po ostalim javnim preduzećima. Šta ćete da radite sa onim ljudima koji su se pokazali kao dobri radnici kad su lepili plakate u predizbornoj kampanji? Morate ih negde zaposliti. Ovde ne možete. I sada se traži neka druga zastarela tehnologija koja će moći da zaposli bar nekoliko stotina ljudi. Znači li sve to da je jedino rešenje povratak na selo? To je bežanje od stvarnosti i ne mogu svi da pobegnu na selo, budite svesni. Ogroman broj ljudi je odsekao sve veze i korene sa selom. Oni žive u Beogradu. Beograd je dvomilijonski grad. Niš ima skoro 300.000, Novi Sad je premašio 300.000. Mi ne možemo, nemamo gde da se vratimo. Nije rešenje u bežanju, opet kažem, pojedinaca koji ima svaka mu čast. Ali ako vi možete da napravite, što kaže ono, bedem oko svog imanja da se sačuvate, jer genetski modifikovano seme može doći u vašu baštu putem vetra i tako dalje. Znači, nije to rešenje. Rešenje je jako jednostavno. Svi mi, do poslednje koji može da hoda, mora da izađe na izbore i ovom polusvetu da kažu dosta je vašeg bilo. Mi moramo ljude od poverenja izabrati. Oni ne shvataju da upravo pozorišnom farsom, onom vulgarnom pljuvačinom koju gledamo u Narodnoj skupštini, oni namerno nas odbijaju od takozvane politike, samo da ne izađemo na izbore. Oni su taj polusvet pretvorio izbore u takmičenje koja stranka ima više disciplinovanih članova. I oni se raduju posle izbora, građane su odbili, smučila im se politika. Umesto da izađu pa da preškrabaju glasački listić. I to je važeći glas, on se broji. Šta mislite kad bi 70% bilo nevažećih listića sa jasno naznačenom napomenom dosta je bilo, mislim, ne mogu više ni da vas gledam, ni da vas slušam. Koliko puta još treba našem građanu da ga neko vuče za nos? Pogledajte samo Dinkića, koliko je sad puta promenio partiju, sad novu žvaku je napravio Ujedinjeni regioni. Sad će izaći pod tim imenom. Pa, ljudi, radi se o istom čoveku, sa istim manirima. Šta vam treba više? Da verujete da će vam biti bolje pod 10 laži koji je izgovorio? Pa to je smešno. Izađimo, kažimo, dosta je bilo, nećemo više ovakav režim, ovakve ljude. Borimo se. Borimo se, pa nećemo dozvoliti da nas okupiraju privatne kompanije. Vi primećujete da je sve manje borbenog žara u Srbiji i da Srbi sve više ćute i više trpe sada. Da li je to zatišje pred Oluju ili smo jednostavno postali ovce? Vidite ovako, jedan moj kolega, kom inače verujem, inženjer Nikola Soro, tvrdi da sve što je bilo hrabro, da je to izumrlo u ovim ratovima koji su iza nas. Prvi, drugi srpski ustanak, prvi, drugi balkanski rat, prvi svetski rat, 20% stanovništva su izgubili i to najhrabriji, drugi svetski rat. Ovo što je ostalo, to je genetski ostalo od onih, što kažu, begina majka nekog. Vezujte da ima nešto u tome. Jer osobine roditelja se genetski prenosi. Ja imam sreću da su moji roditelji iz tih krajeva, da se 500 godina nije bilo u ropstvu, nego se vodio rat. Ako ste čitali jednu knjigu, naučni rad jednog našeg istraživača, Kameni preci, ispitivo je stara groblja, pa je nalazio na spomenicima iz 1700 i neke 50. godine ime i prezime i kaže poginuo u ratu s Turcima. Znači, to nije bilo ropstvo. To je 500 godina bio rat. Turci su držali ušančene gradove i palanke. Van toga niko nije smeo da izađe. Izlazili su jedan put mesečno, već kad hoće, sa ogromnom vojskom da bi skupili harač. U naturi žive ljude i stoku i sve to. Znači da opljačkaju taj narod i opet se vraćali u sigurnost bedema i šančeva. Znači to je bio 500-godišnji rat. Moji roditelji potiču i sa tog podneblja. Ja sam tokom srednjoškolskog doba, puberteta, svaku noć sanjao kako se ja tučem sa Turcima. Sabljama, neki put sam hvatao sablje golim rukama. Kad se probudim, budem mokar kao da me neko u vodu zamočio pa izvuko napolje. A nisam učio istoriju da kažete imao sam neki razlog poseban
zbog čega me takvi snovi proganjaju. Dok nisam pročitao jednu studiju jednog američkog naučnika koji je rekao da se osobine i sklonosti predaka prenose genima. On je to dokazao jajetom ptice tkača kad ga je preneo u tuđe gnezdo. Ptica tkač kad je odrasla, jednostavno odletela van tog roditeljskog gnezda gde su je podigli druga vrsta roditelja, odletela i izatkala ono gnezdo koje nijedna ljudska ruka ne bi mogla da napravi. I analogno to je preneo i na ljudsku vrstu. I kaže, ako vam se rodi muzičko obdareno dete, neko vašu u prošlosti je bio vičan da svira u gajde, u gusle, u nešto, razumete, ili ako je sklon obradi drveta, neko njegov je bio drvodelja ili kovač ili tako dalje. Te osobine se prenose s kolena na koleno. To se genetski prenose. Isto kao i hrabrost ili kukavičju. Znači, Spasanom nema propusti, nećemo, što reče Baja Pašić. Ukoliko se budemo ovako ponašali, ovaj polusvest će uspjeti da nam dođe glave. Mi moramo konačno da se izborimo. Ovo je jedini osnovani razlog, opravdani razlog da narod izađe na ulicu. On brani svoju budućnost, brani svoju sudbinu. Pa bi vi dozvolili da vam neko dete razboli do kraja, do smrti. Pa šta biste mu radili? Da ne pominjemo, opet kažem, iz pijeteta prema ovom studiju, ali ja bi branio svoju decu. Branite je vi. Umjesto vas ne postoji više niko na ovom svetu ko će se o vama brinuti. Mi 80% vremena posvetimo našoj aktivnosti upravo na tom objašnjavanju kad nas građani pozovu. Nismo mi ni plaćeni, ni zaduženi. Ja sam na birovu od 2005. godine, kako se služba društvenog knjigovodstva raspala, niko ne želi da me zaposli, niti mogu. U penziju ne mogu zbog godina starosti. Dva put sam se primakao, pa mi odmaknu onaj cenzus. U ekološkom pokretu sam našao najlepšu i najveću moguću satisfakciju. Zovu nas građani, ja i pitam, zašto nas zovete? Pa vi se time bavite. Jeste, mi se time bavimo, ali možemo da vam damo savjet, da vam time pomognemo. Jedan čovjek je bio usplahiran, kaže, seku mu drvored ispred kuće, u ulici Ilija Ognjanovića, u sred Novog Sada. Pa kaže, što vi mene zovete? Pa vi, ne, ja nisam ni plaćen, ni zadužen. Pa šta da radim? Jer ti je stalo do drvoreda? Jeste. Siđi dole, brani ga. Kako? Uhvati drvo, ne da ga seku. Pa ako dođe ovaj, kažemo samo li me takneš, podneću krivičnu prijevu zbog fizičkog napada. A policija, isto i policiji kaže, ne kršiš javni red i mir. Držiš drvo, braniš ga. Samo li te policajac takne, podnese krivičnu prijavu, otiraćeš u zatvor kad tad. I uspeo je čovjek. Posle dva sata sav srećan po glasu čujem, odbranili su ga. Treba je samo jedan da zagrli, svi su ostali prišli, izašli iz kuća, stanova, uhvatili ceo drvo i spasili su ga. Znači, nije im trebao nikom, ja i kad bi mogao, ne bi se za drugog tukao. Pa nisam plaćen i zadužen čovjek. Mogu da vam pomognem. Iz humanih razloga, iz razloga što se bavimo time, u onom smislu dajemo svoj lični doprinos poboljšanju uslova života. Ali izvan toga, izvinite. Izgleda mi, sve čekamo da neko nešto drugi uradi umjesto nas. To je zaostavština, nažalost, onog bivšeg režima koji nas je uljuljkivao. Nemojte vi, to ima ko će da se bavi time. Ima neko ko je plaćen za to. Nemojte vi, ima neko ko je plaćen za to. I mi smo se zaista uljuljkivali u ta osjećanja, postoji neko ko brine o tome. Najbolji primjer smo mi, ekološke organizacije, kada bi režim ili lokalna samouprava radila onaj posao koji je Ustav i zakon propisao, ja bi bio na pecanju, mi ne bi imali osnove niti razloga da postojimo, da se okupljamo. Možda bi se okupljali oko nekog udruženja sa nekim kulturnim programom, ono smislu da sebi ulepšamo život, ili bi bio na pecanju, kažem vam, ili na rekreaciji, ili šetao bi se Fruškom Gorom, ili bilo gde. A ovako niko ništa ne radi, ne radi onaj posao za koji primaju platu, naravno da smo ugroženi zbog toga. I mi lično pokušavamo da tim putem dajemo svoj doprinos, da se uslovi života poboljšaju, da se kvalitet života podigne na jedan viši nivo. Oformili ste Ratni savjet Srbije. Da, 2. januara
najčuveniji borac protiv genetski modifikovanih organizama i kodeksa Alimentarius, dr. Rima Lembo iz Paname, ona je Amerikanka pa je prešla u Panamu da tamo živi. Mislim da je pobegla, verovatno. Jeste, tamo bila ugrožena zbog te svoje borbe. Osnovala je Svetski ratni savet za borbu protiv kodeksa i genetski modifikovanih organizama. Novinarku gospođu Maru Kern Knežević i mene je, kako da kažem, učlanila, odnosno prihvatila kao članove Svetskog ratnog saveta protiv GMO i kodeksa i po uzoru na njen Svetski ratni savet, mi smo tog dana osnovali Ratni savet Srbije za Srbiju bez genetski modifikovanih organizama i bez kodeksa Alimentariusa. Udarna pesnica našeg ratnog saveta biće Zelene brigade Srbije. Članom Zelene brigada Srbije može da bude svaki čovek koji se oseti istomišljenikom, koji deli naš strah i želju da se tome odupremo i da se bori na sve moguće dozvoljene načine. Na sve raspoložive načine, pardon. Iako su nam malo dozvolili, izmišljaju propise da ne smemo glasno ni da kažemo svoje mišljenje. Znači, pozivamo građane na svim raspoloživim sredstvima se odupru jer brane osim ugrožavanja fizičkog integriteta i tuđeg života, što apsolutno se ograđujemo od toga, da se bore protiv usvajanja kodeksa, alimentariju se na mala vrata i izmene zakona o zabrani genetski modifikovanih organizama u Srbiji. Mi tražimo da se Srbija, poput Hrvatske, molim vas, proglasi teritorijom bez genetski modifikovanih organizama. To nam je budućnost. Da se zabrani čak i u eksperimentalne svrhe. Ne verujemo nikome. Kakav savjet od 18 korumpiranih stručnjaka? Ja, izvinite, ne verujem ni Borisu Tadiću, a ne nekom stručnjaka koga će ministar da imenuje i ministar da kaže kad i kako da klima glavom. Ovako ili onako. Izvinite, to je podvala. Ne prihvatamo to. Treba da se taj zakon čak pooštri. Zabranjuje se čak i u eksperimentalne svrhe. Srbija mora biti proglašena teritorijom bez genetski modifikovanih organizama i van kodeksa Alimentariusa. Evo sad vremena je prošlo i vreme da završimo emisiju. Ja vam zahvaljujem što ste došli čak iz Novog Sada, da Nišlijama i svim onima koji nas gledaju kažete to što imate i da ih pre svega upozorite na opasnosti koje na mala vrata ulaze, ali koje će izazvati velike probleme. Ja se vama pre svega zahvaljujem. Ovo je zaista bilo neočekivano. Jer gde god se o toj temi progovori, ta emisija se ukida. Ili novinar dobio otkaz. Zato sam... A vidit ćemo sutra šta će biti. Zato sam vam lično zahvalan i u ime Ekološkog pokreta vaše slušalce, odnosno gledalce, toplo pozdravljam. Hvala još jednom i puno uspeha u vašoj borbi, u našoj borbi. Hvala. Prosti gledalci, razmišljajte malo o ovome. Ne morate puno, ali bare malo. Lako noć, prijatno.